Kolike uši ima lepše, jel? Nego gdje su mu uši, ovo ne treba šlem, ima hladovinu do uši. Ima ovo ko retrovizor od kaviona, lepše. Ovaj će stručnjak gdje seče kabel, vrlo ubrzo. Kad bi bude naoštrio kabel. Jadan cirkular, gledaj šta mu radi. Iseče kabel. Što sam rekao, isekao je kabel, brat. Ujeo je cirkular. Kurac da radi. Ne, presekao sam, brat. Ne, u redu je motalica, ima struje, nego vidiš da si upetljio kabel, vidiš da ti uhvatila. Čekaj sad. Fucking terrorist.